Kako nas vreme očekuje u danima koji su pred nama? Mislimo na danas i na sutra, pitamo našu koleginicu Andreju Veskov. Andreja, dobro jutro. Kruna, dobro jutro tebi, dobro jutro svim tvojim uvaženim sagovornicima, kao i vama, naravno, poštovani gledalci. Da, lepo je moja koleginica Kruna rekla, ovaj vikend baš nas i neće poslužiti kada je u pitanju vreme i kada su u pitanju aktivnosti van doma. Međutim, da, uvek je tu neka lepa vikendica, neka lepa kuća koju možete iznajmiti ukoliko želite makar na kratko da pobegnete iz prestonice. Da ste me prejedno sat vremena pitali kakva je situacija u saobraćaju, ja bih vam rekla da je neočekivano bilo gužve tokom noći. Čini se da ova kiša nije omela pre svega omladinu, da noć za nama provedu upravo u centru prestonice, u nekim od naših najpoznatijih kako klubova, tako i kafana. Međutim, evo vidimo i sada da se naša prestonica polako budi. Što se tiče saobraćaja, u ovom trenutku nema neke preterane gužve, što je krajnje očekivano za prvi dan vikenda. Međutim, nešto kasnije ćemo proći upravo kroz autoput, gde je uglavnom i najveća gužva, pa ćemo vas sa lica mesta obavestiti da ali ima gužve upravo u tom delu grada. Kolovozi su mokri, prema tome svi vi koji ste za volanom svakako vašu vožnju prilagodite vremenskim uslovima, a također želim da najavim da je, zapravo i da kažem nešto što je moja koleginica već rekla, da je danas 1. april, odnosno Međunarodni dan šale, prema tome eto znamo da je, da su Srbi i Srbija vrlo poznati po jako dobrom smislu za humor, tako da danas šale sigurno neće manjkati. Također, pre svega informacija za dame, a i za sve vas koji ste ljubitelji pre svega cveća i uređenja eksterijera, da je u parku Manjež u narednih nekoliko dana će se održati zapravo sajam cveća, tako da eto jedna lepa destinacija za sve ljubitelje biljaka. Također danas opština Savski Venac organizuje besplatne preglede štitne žlezde, ali i stomatološke preglede i besplatno čišćenje kamenca, pa ćemo nešto kasnije otići tamo da vidimo kakav je pre svega odaziv naših građana i do kada će trajati ova akcija. U toku ove subote iza kamere moj kolega Nenad Glišić i moja malenkost sa vama ovoga jutra do 12 časova. Studio Kruna. Andreja, hvala najljepše na ovom prvom uključenju.